Potrebne su sada i sindikati, političke partije i Dimitrije Tucović i ostali koji će sada doći do osvešćivanja te radničke klase koja radi za te minimalne zarade. Promena odnosa. Tako je. Znači, ali mi smo duboko zagazili u kapitalizam, u liberalizam ili sve što smo i kao što nam se čini našoj radničkoj klasi to odgovara. Jeste primetili neke veće proteste? Nisam. Da. Jeste primetili proteste u Zrenjaninu zbog vode? Ja sam videla 20 ljudi. Da. Znači, mi sedimo u gradu u kom sam ja završavala svoju srednju školu i grad koji je bio onako u procvatu, gde je industrija bila na takvom nivou da su reke ljudi ovde tekle da idu u zrenjaninske fabrike, ne znam, drugi, treći industrijski centar u ondašnjoj Jugoslaviji. Da. Koliko godina? 20 godina ovde nema vode. Pa, otprilike. Ljudi ne piju 20 godina vode? Pa, dobro. I ne smeta im, jel da? Pa, anestezija je čudo. Anestezija? Da. Anestezija je čudo kad vi i preko televizije i preko političkih poruka lažne nade, lažne obećanja su takođe čudo, tako da Expo 27 neće nam doneti samo vodu u Zrenjaninu, nego, ne znam, magnet u svakoj mesnoj zajednici, šta je rekao predsednik. Dakle, dragi kolega, obrazovanje. Najvažnija stvar u ovakvim situacijama, u društvima kao što smo mi, je obrazovanje. To temeljno obrazovanje od osnovne škole do fakulteta, gde mi ne možemo da se podičimo nekim narodnim, ni naročitim, ni visokoškolskim obrazovanjem, kada pogledate kakve privatne fakultete imamo, ko na njima predaje, kakvi su nastavni planovi itd. To smo sami sebi uradili. Sami sebi. Zato što ljudi koji znaju nešto o nečemu, drugačije će da rasuđuju. Nisu svi ljudi ni sposobni ni za visoko obrazovanje. Nisu svi ljudi srećni u tome. Postoje ljudi koji su zaista srećni u svojim životima, u svojim profesijama, u svojim zanatima, koji pošteno rade, raduju se i pristojni su građani. Ne govorim ja o tome, ali govorim o potrebi da sa obrazovanim ljudima i sa ulaganjem, mi bismo najveći deo budžeta u ovakvoj situaciji morali da dajemo u naše obrazovanje. A vi sami vidite da ispred škole Vladislav Ribnikar dođu roditelji ubijene dece, a onda posle 3 dana dođu roditelji preživele dece da traže nešto suprotno. To govori o potpunom moralnom rasulu našeg društva. A šta biste, zato govorimo o obrazovanju. Šta biste izdvojili kao drugi i treći uzrok te patologije morala, ako je nedostatak obrazovanja? Pa ja kažem da je obrazovanje potrebno. Da kada vam se survaju sve ti stubovi na kojima počiva neko društvo, obrazovanje je svakako jedan od njih. Političke i ekonomske elite svakako. Pa vi imate ovde nove ekonomske elite koje su vam došle, pa malo mi gledamo u kom položaju su radnici iz Vijetnama ili iz drugih zemalja. Pa ja ne mogu da zamislim da evo u našem ataru, u našoj ravnici dolaze neki ljudi da zarade neki dinar iz Pakistana. Odakle su sve dolazili? Iz Azerbejdžana? Nije Azerbejdžan. Indonezija. Ne. Iz Indije. Da. Da neki ljudi iz tog sveta dođu ovde u ovaj naš atar da bi zaradili neku crkavicu i da njih neko tretira ispod nivoa ljudskog dostojanstva. Kako se to nama desilo da se nama to u komšiluku dešava? Pa mi smo nekako uvek bili neki čestit fin svet. Ovde uvek živi neki čestiti fin svet. Atomizacija, svako gledaju ljudi svoje posla. Pa šta su to vaša posla? Mi smo naučeni, sve što se tiče naših života je naš posao. To što nemate vodu u česmi, to je vaš posao. Nije to posao samo predsjednika opštine, ili ne znam, vodovoda, ili ne znam, kog vlasnika fabrike. To je bre naš posao. Za to kako nam izgledaju ulice, kako nam izgleda grad. To je sve naš posao. Zbog toga što vi nikada ne možete da se toliko atomizirate, da vi sada sedite zato što morate da odete po onaj hleb da ga kupite. A taj hleb će da košta toliko, pa opet će i to biti vaš posao. Zato što nema srećnih pojedinaca u moru nesreće i u nesrećnom okruženju. Vi možete da budete bogataš, da imate ne znam kakve milione i sve, da odete negde živite, onda se vratite
među ljude koji jedva sastavljaju kraj s krajem, traže pomoć od vas da izleče svoju decu. Ko u takvom okruženju može biti srećan? Pa ne može niko. Pa. Zato što ne može da vas ne boli rana svoga roda. Željko Mitrović mi ne deluje nesrećan. Nikola Petrović mi ne deluje nesrećan. Ja govorim o takvima. Ja govorim da postoje uvek takvi koji će da sednu... Nova politička i ekonomska elita mi ne deluje nesrećan. Okej. Postoje takvi ljudi. Jesmo li mi ti ljudi? Oni nam... Svako od nas treba da se pita jesmo li mi ti ljudi. Oni... Treba li mi to tako da kao ovaj i onaj. Ja poznajem te ljude. I bila sam u društvu različitih bogataša. Videla sam srećne među njima, videla sam nesrećnike među njima. I mislim da to ne zavisi isključivo od materijalnih dobara. Naravno, zavisi kada vi imate porodicu i ne možete prehraniti svoju decu. Tada ništa drugo nije važno. Isključujem takvu situaciju. Nego kada radite neki posao, kada možete da živite od svoga rada, mnogo je više srećnih ljudi koji su uspeli da se realizuju, da realizuju svoje talente, da realizuju svoje potencijale, nego onih koji su došli zato što su pokrali nečije pare, zato što su uzeli mesto nekome drugom koje njima ne pripada, zato što nekako postoji neka ravnoteža među svestama. Znam šta će ljudi reći, a kad će to da bude? Pa o tome ne odlučujemo mi. Ja nisam naročito vernik, ali znam da citiram oca Radovana Bigovića s kojim sam se dugo družila. Sve Bog čoveku može da uradi, osim jedne stvari. Ne može da ga natera da ga voli. Znači, one stvari koje se ne kupuju, koje ne mogu novcem da se plate, to su najvrednije stvari u životu. A to je ljubav, ljudi će reći i zdravlje, i bogataši umiru. Mislim, lakše je biti duže zdrav kada imate novac, to je danas tačno. I obrazovanje. Ne možete da ga kupite. Možete da kupite diplomu, ali ne možete obrazovanje.